A kakav je uopšte to sindrom, recimo, zelene trave tuđeg dvorišta? Pa to je sindrom gladnog srca, nesjetog srca, nezadovoljenog srca. Znači, srce se hrani duhovnim, a želudac i telo se hrani materijalnim. Kada je srce gladno duhovnoga, onda i duša gladna, a onda duša i srce to šalje tu informaciju u centar nervni sistem, u centralu, u mozak, u racio. A kada je racio bez Boga, onda on to pogrešno tumači i šalje te informacije u želudac. I onda je želudac i telo je gladno. A kada je racio zdrav, kada racio nosi duha svetoga, kad se pričestio zadnje nedelje, kad je pročitao neku molitvu, onda on šalje informaciju u dušu i kaže, slušaj, tebi je potrebna molitva da se ispovediš, da uradiš neku metaniju, da pročitaš malo psaltira, da odeš na liturgiju, da učiniš dobro delo, da onome siromahu što prosi ispred tvoje kuće da mu daš neki dinar. E onda će to srce biti sito i ono neće uopšte imati potrebu gleda u tuđu livadu da li je zelenije ili nije. A kad je srce gladno, e onda ono gleda na sve strane, a nije svesno gde je zapravo bogatstvo. Tu se nekako lepo može i vezati ona priča o starcu Pajsiju Svetogorcu koji je pričao o zemaljskoj Božjoj pravdi kada se ima 10 šljiva, pa je rekao da i zemaljska da sebi uzmete 5, da 5 date čoveku do sebe, a da i Božja da sebi ostavite jednu, a čoveku do sebe date 9. A možda je najviša zapravo pravda da ukoliko vidite da tom čoveku treba i više da mu prepustite svih 10. Tako je, tako je. To je evanđelje. To je evanđelje na delu i mi smo svesni zapravo da današnji svet u stvari ili neće da živi po evanđelju ili bi volio da napiše neko drugo evanđelje. Koje je ko tebe kamenom, ti njega sa dva kamena. Ko tebi uzme košulju, a ti njemu skini sve. Ko tebi ovo, ti njemu zvizni duplo. A to je u stvari stari zavet, oko za oko, zub za zub. Ali Hristos je došao da donese novi zavet. I zato je logika evanđelja vrlo često ludost za ovaj svet. Ali ono što je ludost za ovaj svet, to je pametno za Boga. Tako da kada smo, vraćam se, ono, edukovani duhovno, obrazovani kako treba, onda mi duboko smo svesni da je davanje mnogo, mnogo, mnogo slađe od uzimanja. Naravno, to je lako reći, to mnogi govore, ali nije to baš lako tako izvesti. A kad izvedeš jednom, dva puta, tri puta, kad osjetiš tu slabost, onda dođe do toga da su postojali svetitelji koji su nazivali milostivima, koji su sve živo davali, da su žene čupale kosu, čoveče, Boži, pa sve si razdao. Ako, kaže žena, ako, Bog će platiti. I uvek je tako i bivalo. Čak i ako nije plaćao materijalom, oni su imali mira u svojoj duši. Šta ti vredi ako ceo svet zadobiješ, a duši svoje navodiš, što bi rekao Hristos u Evanđelju? A to se svodi na to da šta ti vredi ako stekneš ne znam kakav biznis, ne znam kakvu korporaciju, ako si izgubio mir, brate. Ako imaš kuticu sa 7 podeoka i u svakom podeoku imaš sedative i antidepresive koje moraš da uzmeš svaki dan. Bez obzira što imaš ne znam koliko miliona i milijardi, ili recimo kao Michael Jackson, što je pored tolikih milijardi spavao u nekom inkubatoru, jer se prašio, plašio se mikroba, infekcije. To je taj izgubljeni mir. Šta ti vredi? E, znači, taj Jovan Milostivi, recimo, jedan od tih svetitelja, njegova žena ludela, pa sve si dao, kao dao kravu, dao tele, dao sve pare. Ali on je imao mir. I tek danas u ovom uznemirenom svetu vidimo koliko je mir velika dragocenost.